Za njega kažu da je najveći skandal majstor među sportistima. Gde god da se pojavi, privlači veliku pažnju. Do sada nije gostovao ni u jednoj emisiji, a večeras će otkriti sve i srušiti mnoge predrasude o sebi. O ljubavnoj aferi koju je imao sa jednom našom pevačicom se i dan danas priča. On je uspešan sportista, veliki zavodnik, ljubavnik, patriota. On je neko ko ne da na sebe, ume da odgovori, a i o njemu bruji ceo svet. Moj večerašnji gost je Ognjen Vranješ. Ognjene, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Pored tebe sjajno. Stvarno? Stvarno. Ima nešto da se ne zna o tebi? Pa ima dosta tih stvari. Mnogo toga, je li tako? Mnogo toga, samo što ja dosta svojih stvari iz prijatnog života nisam nikad iznosio i imao sam jednog svog, da tako kažem, uzora. Aha, ko ti uzor? Pa, Emir Spahić. Stvarno? Da, mi smo inače igrali dugo godine zajedno u reprezentaciji. Mnogo sam pozitivnih stvari naučio od njega. Je li tako? Tako da iz tih njegovih riječi i savjeta mnogo tih stvari se ne znam u ovom privatnom životu. E pa dobro, ali za tebe kažu da si prek čovek, da si namćor, da si težak, da onako nisu baš onako poslednjih godina bile lepe stvari o tebi u javnosti. Šta je tu istina, šta je laž? Pa dobro, kogod me poznaje, zna pravu sliku i o meni kakav sam ja u svom privatnom, da kažem, životu. To je sve što je javno, što je izašlo. Ja nisam želio da se tako prikažem u tom svetlu. Tako da meni je najbitnije šta misli moj krug porodice i moj krug prijatelja oko mene za druge stvari. Neću da razbijam glavu i da razmišljam šta misle. Je li tako? Kakav si bio kao dete? Hajde da krenemo od tog nekog najbezbrižnijeg i najtoplijeg perioda tvog života. Kakav si bio? Pa iskreno... Ja mnogo toga znam, ali želim baš onako ti da ispričaš one najzanimljivije detalje. Pa dobro, iskreno bio sam, jako nestašao sam kao dete, bio problematičan, da kažem, u tom uzrastu. Nonstop sam imao kavge sa drugom djecom. Mnogo sam, da kažem, tih malih batina dobio od roditelja kuće. Stvarno, zašto su te tukli? Zašto najčešće su te roditelji tukli? Pa zato još sam dirao drugu djecu. Tukao drugu? A zašto? Pa ne znam, bilo je to stvarno davno, tako da, to su dječje sve igre bile, tako da, zbog, znam, tipa zbog klikera, nekom uzme kliker, ukrade, tako mislim, tipa toga, zbog tog su najviše bile ove čarke. A u školi? U školi sam bio vrlo dobar učenik, iskreno nije me škola privlačila nikad nešto, da sam baš bio zagrijan za nju i zagrizao, ali imao sam tu, ne mogu kažem, jer sam bio nešto jako inteligentan što tiče školi, ali imao sam tu sreću kad treba da učim, pročitam dva puta sve što treba iz istorije, biologije, nebitno kojeg predmeta i odmah mi je ulazilo u glavu sve. Tako da nisam morao da bubam, sedim kao pojedini moji vršnjaci što su ubijali. A čekaj, koji predmeti su ti išli od ruke, koji nisu? Šta si najviše volao, a šta nikako nisi volao? Pa, znaš, tako, svi govore da im je naumenio premijer fizičko, tako i meni je bilo, nisam trebao ništa da radi, bavio sam se s futbolom, tako da mi je to bio umiljeni predmet, a nisam volio, iskreno kažem, biologiju nisam volio nikad. Zašto? Pa, ne znam, bio mi je... Nisi volio te prirodne nauke? Nije, u osnovnoj školi imao sam jednog profesora koji mi nije baš odgovarao, pa zbog toga sam obrzio. Što ti je radio? Pa nije iskreno meni ništa, ali kako se ponašao prema drugim učenicima, nije mi A kakav si u školi bio? Pored toga što si kao vrlo dobro, da si imao neke anegdote, nešto? Šta, po čemu pamtiš taj period? Znam sigurno da ima nešto zanimljivo. Pa ima dosta toga. Evo, reći jednu situaciju, bio sam, što je meni ostalo u sjećanju i sigurno mojim roditeljima, bio sam prvi razred osnovne škole. I nije mi se išlo u školu, sram kažem. To je bio jedan od dana kad ti se nije išlo? Da, jedan od dana, naravno. I sjećam se da sam bio prva smjena, tipa trebalo ustati u 7 ujutri, u pola sam da se ulazilo. Ja sam ustao svaku jutru, naravno, u 7, majka spremna doručak, krenem u školu i samo prođem pored škole i dođem kući. Majka mi pita zašto si došao odmah kući, ja kažem pa učitelj ima smrtni slučaj. I tako sam ja jedan dan, drugi, čitav sedmicu, 5 dana sam tako, to isto na istu foru majici pričao, dok u petak, sećam se, uveče, bilo negdje oko 7-8 uveče, zazvonio je telefon kući, učitelj je pozvao, kao, dobro reče, kako ste, dobro, kao, majka, kao, pa gdje je Ognjen? I majka ovako zbunjeno, kao, pa ja se izvinjam, kao, vi nemate smrtni slučaj. Joj, Bože, sačuvaj. Joj, majka, kao,
Pa učitelj je rekao, pa nema, Ognjen kao nije dolazi u školi. I onda ono, postavio se šta sam ja radio, ono, morao sam da kažem da nisam išao u školu, sam prolazio pored škole. A šta si radio, gde si bio? Pa ne, dolazio sam ja kući. Aha, ja samo dođem kući, legnem, spavam, ono, stavim, jutarnja smena bio. Tako mi da mi je to je tu stalo ono sjećanje. Pa da. Ko veće utice ima na tebe, majka ili otac? Pa iskreno, otac dosta vremena nije bio prisutan tu. I on se također bavio fudbalom. Taj moje rođenje, ono, ja sam rođen 89. pa na našu nesreću desio se taj rat u Bosni, pa on bio odsutan tih pet godina. Kako je to izgledalo? Kako je bilo u tom periodu? Se sećaš? Pa sećam se dosta, mislim, ono, dosta stvari se sećam i ono, nije mi baš lijepo kad sećam. Ono, otac je otišao na ratište, ja je brat, majka, ja smo odsutali sami kuće, ono, bez dinara jednog. Tako da nije baš bilo lijepo i prijatno. Da. Jeste imali osnovne životne namirnice, to jeste imali da jedete i to, ili pa baš nije dana, bilo? Pa iskreno kažem, dešavalo se da nije baš bilo sjajno za jesti, tako da... Ali dobro, hvala Bogu, preživjelo se sve, izašlo se samo zjači iz toga i... Da. To je to. Po čemu ti je ostalo nešto upečatljivo iz tog perioda? Rata, tenzije, svega onog što smo poživjeli? Pa ostalo su mi najviše u sjećanju, pošto kao djeca smo, malo kao izađemo dok imamo vremena, igramo futbol, tako neke igrice, igramo se na polju i čekali smo samo da prođe, da naiđu tenkovi od UNPROFOR-a. I mi smo trčali za njima kao djeca, mi smo sasvim imali 3, 4, 5, 6 godina tada. I oni su nam bacali bombone, žvake, neke konzerve mi kupili za njima. Eto, kažem, to mi je ostalo u sjećanju i te sirene. Iramo se napoju, dok ne počnu sirene, kad krenu sirene, svi idemo u skloništa, zatvarali se u podrume. Jeste se plašili za život? Jeste se sjećaš majke onako u tom nekom periodu? Ne mogu ja sad, kad sam se ja plašio život, ja sam bio stvarno mali, tako da ja nisam doslovno ni znao što je rat. Sad shvatam šta je rat i koje je to zlo. Evo i to je fotografija tvoje mame. Ja, isto. Ko je, za koga si se, ajde da kažem, ko je veći autoritet u tvom životu, mama ili otac? Mama ili tata? Pa, tata. Tata, je li tako? Mnogo je strožiji od majke, tako da... Ja sam, nekad volim što sam na njega povukao to, a nekad iskreno... Pa to, na koga si ti? Pa, kažu si da sam... Copy-paste, otac. Otac, jel da? Da, da. Ti si težak si, jel jesi? Pa, težak kad me dirneš, kad me ne diraš, onda... Da. Ja sam najpoželjnija osoba na svijetu. Stvarno. Da, da. Ne dam samo na sebe. A jesi slušao roditelje svoje? Pa jesam, da, naravno. Sve si slušao što su ti govorili, ajde, idi, kupi hleb, mleko, sir, jaj. Tako su mi vas pitali da slušam. Danas se slušam, tako da nije uvijez, ako imam 30 godina, da ja što mi god kažu, ja izvršavam to njihovo. A brat? Pa znam, mi smo zajedno igrali 2 godine, pošto imam također futbaler, pa smo 2 sjajne godine proveli zajedno u fudbalskom klubu Borac iz Banja Luke. Zajedno smo igrali u ekipi. I znam da su nam tada svi govorili kao da su ljubomorni, na nas, kakav odnos mi je brat sa bratom, to niko nikad nije vidio. Inače, nas to bih čarke, prepirke, brat sa bratom, mi stvarno nikad u životu nisu imali jednu svađu i ja sam uvijek tu, on zna za njega. Ti si uspeo, ti si, da kažem, uspeo si u svojoj porodici. Pa i on isto. I on isto. Samo što on nije skandal majstor. Pa, ako mi je to titula da smo uspjeli u životu, što sam skandal majstor, onda se ja sramotim svog tog uspjeha. Tako? Tako je. Ali evo, ja za tebe imam jedno veliko iznenađenje. Sigurno ovo nisi očekivao. Pa ne, da ću mi. Da vidiš ko i šta misli o tebi iz tvoje porodice. Samo ja i ti znamo kroz šta smo prolazili, kako teško odrastanje smo imali. Ali i pored toga uvijek smo držali jedan drugom leđa i nikad se nismo odricali jedan drugog što i danas radimo. Baš prije par dana sam obišao ona stara mjesta gdje smo počeli da igramo fudbal, popularnu štanglu, Hauster gdje smo odmarali, veliko brdo gdje smo proveli djetinjstvo i gdje je to usmjerilo, da kažem, naše karijere u tom nekom smjeru. Što se tiče tebe, Kosove, mislim da si ti jedna dobra osoba, čovjek sa karakterom,
čovjek sa možda malo impulsivniji, što nam je svima u porodici, ali čovjek koji nikada nikome nije odmogao, samo ja znam koliko ljudi si pomogao, koliko ljudi pomažeš i dan danas. I onda je malo zasmetaju te stvari kad neko priča neke stvari koje stvarno nemaju veze s tobom. Znamo mi da ti imaš mana isto kao svi, ali mislim da imaš puno više vrlina i da, koliko ja znam, nisi nikada odmogao nikome. Ljudi koji su se s tobom družili, a njih je malo, 99% ljudi koji pričaju o tebi, nikad nisu prošetali s tobom ili popili kafu, znaju da si ti jedan dobar drug, dobar kum, prijatelj pravi, uvijek držiš leđe, uvijek si tu za sve. Što se tiče našeg odnosa bratskog, mislim da samo ko nas poznaje da se može divit našem odnosu. To je jedan bratski odnos koji je od malena pa do sada, da kažem, živi i tako će biti dalje. Ti znaš da sam ja uvijek govorio da je brat brat i kad griješi i u dobrome, tako će biti u budući. Što se tiče drugih ljudi i drugih stvari, mislim da ne trebaš da se obazireš i trebaš da živiš svoj život. Što se tiče sporta, moram da se na to nadovežem. Mislim da si ti jedini, u stvari ne mislim, da sam siguran i ubijeđen, ti si jedini čovjek iz Banja Luke koji je igrao na svjetskom prvenstvu. Da sad ne bi ulazili puno u te sitne detalje, gdje si igrao, šta si igrao, svi to znaju dobro. Mislim da si napravio veliku karijeru i da ne trebaš da žališ ni za čim, a još ćeš da napraviš, imaš još godina ispred sebe. Tako i na tom planu ima samo da guraš naprijed, tu smo ti podrška mi koji smo uvijek uz tebe. Od malih nogu pa i do dan danas sve si postigao svojim radom, što ja znam, što sam pratio, uvijek si bio spotican, osporavan, ali prevazišao si sve, znamo svi da si se vraćao poslije povreda u rekordnom roku, što je jedna odlika pobjednika i jedna vrlina tvoja koja te je gurala prema vrhu gdje jesi dan danas. Što se tiče anegdota iz naših života, to ih je stvarno puno. Od tog što sam te branio non stop kad si pravio probleme kad si bio mlađi, pa do danas, ali sad da ne nabrajamo sve, možeš ti da ispričaš naše odlaske na bankomat i šetanje i na kraju smijanje kad se vraćamo kući, tako da mislim da će to biti zanimljivo da ti prepričaš svojim riječima. Na kraju želim samo još jedno te pozdravim i da kažem, kao što sam rekao na početku, brat je uvijek brat. Ovo je fenomenalno, ali od svega mene ovo interesuje najviše šta je bilo na bankomatima. Šta se to dešavalo? Nekako mi je to onako bilo najzanimljivije. Pa joj, imali smo to je taj period kad smo igrali zajedno u Fulos klubu Borac. Mm-hmm. Sjećam se da je bio zimski period. Mm-hmm. Bila je pauza zimska i sad je dolazila Nova godina, Božić. Dobro. I sad mi nismo dobili plate 6, 7, 8 mjeseci. Ne sjećam se sad tačno koliko dugo nismo dobili platu. I sad dolazi, kažem, opet Nova godina i Božić, sad treba da se malo buče, da ideš malo u grad sa djevojkom, Božić da se okrene prase, da se spremi trpezarija, sve kako doliko u našim običajima. I nama se završava prvenstvo tamo početkom decembra. I sad su nama iz uprave rekli kao sljedeći nedelje uplaćujemo novac. Aha. I mi naravno, bile su male plate, 300-400 eura su plate bile. Šta ti 300-400 eura potrošiš veoma brzo. I mi smo, sjećam se snijeg, mnogo veliki snijeg bio. Do kolena? Ma i više. Do struka? I mi smo svaki dan iz kuće pješke išli kroz taj snijeg na bankomat da bi da li je leglo nešto. I naravno, nikad ništa nije leglo, oni su nas lagali. I onda mi kao, mi nazovimo direktora, on kao, pa ne, uplaćujem se pare. I mi kao,
kao možda nema na ovom bankomatu, pa mi kao produžimo do grada na drugi bankomat, kao da letamo u plaću, opet odamo tamo, nemamo ništa. I tako smo, 2 mjeseca smo mi išli, svaki drugi dan smo išli na bankomat. I ja mislila vi ništa, isto kao Romana, nešto radili. Nisam mi, takva nam je porodica, nismo lopovi, kriminalci. Si nekad nešto ukrao u životu? Pa dobro, jesam. Šta? Pa, ko klinac sam, kao svi klinci, uđeš u prodavnicu. Mislim, nije se bilo, ja da sam imao novca, vjerojatno u tom periodu ne bi uzeo žvaku, lizalo što je bilo tad. Tako da imam to, iz djetinjstva ostalo. A koji tvoj, je li bilo nešto da si, na primjer, onako napravio neki prestup, nešto? Je li bilo to u tvom životu? Na kako misliš na prestup? Pa nešto, da si prekršio zakon ili da si napravio nešto što nije dozvoljeno. Svi to nekako prave. Sad ne znam kakav si ti po tom pitanju. Nešto mi se mnogo smeškaš. Mora da je bilo i tu nešto. Pa bilo je, bilo. Mm-hmm. Bilo je dosta. Mislim, nije dosta bilo. 2-3 situacije su bile. Šta si radio? Banku nisi opljačkao. To smo nisam, sad otvorili. Ne kradem, nisam lopov, nisam prevarant. Tako je te ali stvari. Si? Nemoj da me pitaš uopšte. Dobro, to smo sad zaključili. Ali šta jesi? Postane malo kako prevare voliš da radiš? Ne radim ja prevare. A nego? Ne, ja se ne bavim tih stvari. Ja nisam i Điđi Milović i tvoji što dolaze u emisije, pa to lažu, kradu i petlju mulju. Ja ne radim te stvari u životu. Tako a šta da radiš? Mora nešto da negde pa mora da... Iskreno ti kažem, volim da se pobijem. A voliš? To mi je, da. I? To mi je jedina problem. Pa sam išao 2 puta. A što, zašto voliš da se piše? Pa provociraju me ljudi, znaju kakav sam dođu, provociraju me. Pa onda... A šta ti kažu? Ma dobro, sad ne bi ulazim u Italiju, ali tako toliko mi isprovociraju da moram reagujem i onda oni poslije plaću, kukaju, moji le zovu roditelje svoje da im pomažu i uh-huh. Eto je. Ali to je bilo davno, je to bilo. A na terenu? Jel si isti imao sam, te neke... Jesu, na terenu sam imao mnogo situacija. Šta je bilo onako najskandaloznije? Pa, vidi, nema tu, tu ne smiješ prvo udariš nikog, jer to ti automatski... Dobiješ crveni karton, 7-80 utakmica suspenzije, tako da to nema tuče i to. A ono da je bilo hvatanje za vrat i to je bilo... Koga si hvatao za gušu? Ma nema, koga nisam hvatao, znači sve sam hvatao. A posle toga, a ti taj priđe? Pa priđem ja, iskreno, ja se priđem, izvinim, brate, idemo dalje u žaru borbe, idemo dalje, jebi ga. Ja želim da ja sam takav, ja sam rođen kao pobjednik, volim da pobjeđujem, ne volim da dominiram, ne volim da poraze. I onda ja ću sve u životu da... ne u životu, da terenu da uradim, da bi došao do svog cilja, to je pobjeda. Tako da iz tog mog nekog prenaglim nekad je malo se ružno ponosim prema svojim protivnicima, ali dobro, na kraju posle utakmice. A čekaj, molim te, kako uopšte izgleda tvoj prvi kontakt sa fudbalom? Kako je to izgledalo? Kad si počeo? Nama je to porodično. Uh-huh. Otac je bio fudbaler. On je, sad... 1988. godine osvojio kup maršala Tita. Uh-huh. To je najveći uspjeh borca iz Banja Luke. Uh-huh. Kad su Crvenu zvezdu pobjedili ovdje na stadionu Partizana 1-0. Uh-huh. Tako da smo njegovim stopama krenuli. Ja sam počeo sa 6 godina u škola fudbala Džaja, koju je osnovao gospodin Dragan Džajić. Uh-huh. Si imao prilike da ga upoznaš? Jesam i pregovarao sam sa njim, mislim, 2013. kad sam trebao dođen drugi put u Crvenu zvezdu. Uh-huh. Kako je uopšte došlo do toga da dođeš u Crvenu zvezdu? Evo, vidimo. Kad sam došao, iskreno imao stvarno, sa 15 godina sam priključen prvom timu Bajdančkog borca i tad sam potpisao svoj prvi profesionalni ugovor. I bio sam stvarno veliki talenat i to su ljudi prepoznali iz kluba i sa 16 godina sam već počeo da igram za taj klub. I svojim igrama sam skrenuo pažnju na sebe. Počeo sam da igram za mladu reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Tamo sam isto također upisivao sjajne nastupe i tako da sam... To je bila moja jedina preporuka da dođem u Crvenu zvezdu. Niko nije mi ni pomogao, niti je... Pa to bilo je svašta si preko veze, da je tebe neko gurno, ne, evo, ne da može, ovo, da ono... Ne može niko dođi u životu da kaže ja sam Ognjenu pomogao u ovome. Niko ne može kaže lijepu riječ, nisu rekli za mene kao da sam nešto pomogao u životu. Tako da ja sam sve što kaže moj brat... Jeste, mnogo su te osporavali. Mnogo. Sam svoj radom sam sve u životu napravio. Tako da to mi ne može ospori niko živi. To. I da se kiti nekim svojim perijem što ranije, ali ja sam pomogao, ja sam ga doveo ovdje, nije mi niko doveo, ja sam sve svojim radom. Došao gdje sam sad, a to je u kraljevskom klubu trenutno za koji nastupam, Anderlecht. Da, a čekaj, kaži mi što se tiče, se sjećaš kada je bilo, odnosno, prvi honorar koji si dobio, koliko je to bilo? Se sjećaš
prvog tog novca. Prva plata. Da, prva plata. Da, 200 evra. 200 evra. Prva plata je bila, da. I? I nisam mogao potrošiti za mjesec dana. Pošto ono, živio sam sa roditeljima, ono, i završi mjesec, dođe sljedeća plata, još imam na računu ovaj, od prethodne plate novca. A kako si, kad si pa zaradio? Pa ne znam kako sam ja to uspeo da sa 200 evra sljedeći mjesec ovaj, dočekam sa tom platom istom. A prvi milion? Pa... pa dobro što to je sasvim kako normalno došao, u tom poslu. Kako došao, tako je veoma brzo otišao. Mnogo trošiš? Pa dobro, dosta, što je brat rekao, dosta ljudi pomaže vam, mm-hmm. dosta se ulaga. Ali malo ljudi zna da si ti zaista veliki humanista i veliki vernik. Pa, dobro. Zašto to kriješ? Pa ja ne znam. Ne volim da se, ne volim da se hvalim, ono, idem po emisijama, ono, pričam, ja sam pomogao, ono. Meni je bitno da znaju ti ljudi kome ja pomognem, mm-hmm. da su oni srećni, a ovo ostalo, ovi ostali, da li će oni reći bravo Ognjene ili nešto drugo, mene stvarno to ne dotiče, tako da i to iz jednog razloga, jer dosta sam stvari vidio, ono, ljudi pomognu, ono, pa posle se hvali, pa onda s druge strane ljudi osuđuju kao šta kao pomažeš, pa se poslije ti kao hvališ tim, kao bolje da nisi to ni radio, ono, tako da ja to, te sve stvari držim za sebe. I čak si i cecinu ogrlicu kupio da bi pomogao devojčici. Pa jesam i to sam mislio da ostavim tajnost, ali jedna gospođa... Ali eto, ja sam saznala to. Pa jesi saznala, je zbog tebe je to izašlo u javnost, inače ne bi ni izašlo ni to u javnost. Tako da. Pa šta da radim, kad saznam takvu jednu priču, prosto moram da objavim. Nema... Pa možeš nekad nešto joj prećutiš, tako pa teško. Da. Iako si, jedva si, ovaj, odnosno nisi ni dozvolio to da se objavi, ali ja sam morala, evo, priznajem sad. Dobro. Ali zašto kriješ to? Zašto ne želiš da kažeš, je, pomogao sam? Možda bi poslužio kao primjer. Pa rekao sam ti sad baš iz tog razloga. Uh-huh. Jer će većina ljudi će da osudi to što pričaš, a ne da pohvali. A ko tebe najviše osuđuje? Kakvi su to ljudi? Mene to apsolutno ne dotiče. A kakvi su to ljudi? Pa ima sam baš slušao, nečiji sam intervju slušao. Mislim da je meni je jako zanimljiv lik taj Vaso Bakočević. Aha. Dečka nisam upoznao. Poštujem ga kao sportista, ali mi je jako zanimljiv kako priča. I baš je on jednom intervju izjavio da je tastatura internet mnogo dala za pravo pojedinim ljudima da pišu svašta, a da za neuzvrat ne dobiju jednu šamaru. Mm-hmm. Tako da ti ljudi ono, što pišu, kuckaju, sjede kući, nemaju drugo posla nego da vređaju ljude preko interneta. A jel postoji osoba koju bi ti nalupao šamare? Tek tako ono, baš te nervira. Pa ima i dosta. Ono, kad počneš jedan komentara, pa ja bi svima dao po jednom šamaru. A dobro, svi smo tako i ti isto, kad pročitaš loš komentar o sebi, naravno da te pogodi to. Uh-huh. Nije ti svejedno, realno. Da, jel čitaš? Sediš ono i čitaš? Pa ne čitam se, na malo ovako prelistam. Uh-huh. Iz novina, iskreno kažem, novine ne čitam. Uh-huh. Samo kad izađe, mislim, kad moje, izađe nešto, ne neki skandal. Svoje ne čitam. To sam isto naučio od tog prijatelja svog Emira Spahića, ali imao sam jednu situaciju. Igrali smo utakmicu u Grčkoj sa reprezentacijom Grčke. Mislim da je to bilo 2013. ili 2014. slagaću, ne znam točno koja je godina. I mi smo igrali utakmicu i to nam je bilo za kvalifikaciju, ja mislim, svjetsko prvenstvo. Uh-huh. I del se vasira mali moj kiks na utakmici. Šta je bilo? Pa bila neka duga lopta i teren je bio jako klizav, tamo bila neka kiša. Ja nisam obuo adekvatne kopačke. Obuo sam gumene krampone, a trebao sam obujem željezne krampone. Aha. I ja sam se poskliznuo i pao sam na glavu i taj igrač uzeo loptu, vratio povratnu i dečko je pogodio stativu protivnik i nije bio go. I utakmica se završila 0-0. Ja se sećam i ulazim u bus. Postavim sad, ok, 0-0 je bilo sad revanš u Bosni, pa vidjet ćemo. I ja ulazim u bus i on mi govori kao unika, dođi pored mene, sedi, ja se kaže on, slušaj, nemoj slučajno da otvoriš novine. Što, brate, što sam napravio? Kaže, razapeli su te, kaže, hoće da te preko novina ti tamo kvazi novinari bosanski da te potjeraju iz reprezentacije. Kuku. I od tog datuma nisam nikad više otvorio novine da pročitam nešto o sebi. Aha. A svašta je bilo to sa reprezentacijom? Tu je bilo baš onako dosta toga. Hoćeš da nam kažeš šta je zapravo istina? Pa ja sam, kakav ti problem imaš sa reprezentacijom nemam, i ljudima u njoj? Ja nemam problem sa njima. Oni imaju problem sami sa sobom. Jeli? Ti novinari koji sam ja trnuo oko, ne znam iz kojih razloga. Ja sam da uvijek 100% sebe za tu reprezentaciju i dok smo mi igrali, reprezentacija nizala uspjehe. Mm-hmm.
sve reprezentacije svijeta su respektovale reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Sad kad pogledate u posljednje vrijeme, reprezentacija ne može, igrali su prije 3 dana protiv Irana kući, izgubili su 2-0, od Irana se izgubili kući. Ja znam, mi kad smo igrali prvu utakmicu na svjetskom prvenstvu protiv Argentine, gdje je Argentina bilo puno sastav, naravno, otvaranje svjetskog prvenstva je bilo, mi smo igrali protiv Argentine na stadionu Marakana, brazilskoj Marakani. I jedva nas je Argentina dobila 2-1. Znači, tako da nas niko lako nije mogao dobiti. A današnje vrijeme, eto, promijenili se i selektori, i istumbali ti igrači, svakog zove. Šta je u pitanju, stvarno, ne znam. Ja sam se zvanično oprostio te reprezentacije, ali ne želim. A bi se vratio? Pa ne bih, ne bih. Ne bi? Ne bih, ne. Stavio sam tačku na to i dosta. Ja ne želim neko da me vređa, da ja ginem tu na terenu, neko da me strbine vređa, stvarno, A nemam nikakve koriste od toga. Stvarno, jer ja, oni sami imaju koriste od mene, ja od koristi od reprezentacije nikakve nemam. Tako a šta misliš o svojim saigračima? Kojim? Pa, ajde, na primjer, ne znam koga da navedem. Iz Crvene zvezde nekoga, ajde. Koga, čiji rad cijeniš? Pa vidi, ja cijenim rad svejednog sportiste. Uh-huh. Ne samo prijatelja svog. Jer ja znam kroz što ja prolazim, tako da sve jedan sportista prolazi kroz mukotrpan rad. Nama nema Božića, Nove godine, slava, rođendana, familijarnih rođendana, okupljanja. Nema da li je vruće, da li je snijeg, da li je, mm-hmm. mi mora treniramo. Nema, radimo. Vi ste na mukama i to je to. Mi mora da radimo. To ljudi neće da vide, znaš. Tamo ljudi dođu, buku jakne kape kad je zima, piju čaj, a mi dole u šorcevima, majicama, na minus. Ja sam igrao u Rusiji, dok sam bio igrao sam minutak sa minus 19. Znaš, to ljudi ne poštuju, znaš. A šta misliš, na primjer, o Aleksandru Prijeviću? Pa to je moj suparnik iz Grčke. Suparnik? Pa vodili smo mnoge bitke, kažem, sportske bitke na terenima. Jer u tom periodu Fudbalski klub Bajek i PAOK su bili dva konkurenta za osvajanje titule u Grčkoj. Tako da smo vodili bitku i na kraju ja ga stvarno cijenim. Jer on sa mojim rođenim bratom igrao u Legi iz Varšave, igrao su zajedno, pa smo mi, da kažem tako, familijarno dobri s njim. Uh-huh. Ja ga stvarno iskreno cijenim, prvo kao čovjeka, pa onda kao sportistu. A ogroman je sportista i to je pokazao svojim rezultatima. A koga još? Čiji još rad? Odnosno, ne, ja sam ti rekao, ja svačiji rad cijenim. Ceniš, ali onako, koga bi izdvojio i kao, da kažem, kao nekog od tvojih kolega koje ceniš privatno još, pored toga što si na terenu, ono, sa njima super? Pa rekao sam, Emira Spahića. Uh-huh. Nivo više. Pa, a Duška Tošića? Šta recimo misliš o njemu? Da, sad ti ne provociraš. Ne, tam posla samo, evo, ljudski. Ne želim stvarno te ljude komentarišem. Pa dobro, on ti je kolega. Nije kolega. Nije? Pa on neči drugi jeste, možda moj. A bili ste zajedno u Crvenoj zvezdi? Nismo. Niste, u tom periodu niste zajedno? Ne, nismo igrali zajedno nikad. A si, znači nikad niste igrali zajedno? Ne. Aha. Jedno smo se u životu sreli dok smo u Turskoj bili jedan pred drugi, to sve. Uh-huh. Više se nismo sreli nigdje. Nikada, da. A gdje najviše voliš da igraš? U AEK-u, u Anderlehtu ili u Bosni? Pa dobro, sve ima svoje. Svaki klub što si ne brao, svaka država ima neku svoju draž. Aha. Ali sigurno da... Gdje ti najljepše bilo? Gdje si onako najljepše uživao? Sad sam krenuo da kažem to. Ipak AEK će mi ostati u mom srcu kao najveća ljubav moja. Tako. Tamo sam sve doživio. A šta? Ajde nešto, najveća, šta? Pa sve sam, najveći uspjeh i najveće razočarenje, sve sam tamo ostvario i doživio. Evo, sad možemo da vidimo šta je ovo, Ognjene? Kakav je ovo video? Tu sam bio. Mnogo viču ovi ljudi. To. Navijaju, jel? Ne znam, ja ne čujem. Nećeš, ja sad ćeš da čuješ. E, čuješ? Šta pričaju? To je pjesma za mene jedna. Ja ništa ne razumem ovo jezik. Pa, u prevodu kao, pevaju kao ludi bosanac. Aha, vidi ovo. Šta se ovo desilo? Pa to je... Morate provjeriti jedan dan sa mnom u Grčkoj da bi... E, šta bi bilo? Šta bi bilo kad bi te pratili od ujutru do uveče? Pa ovo bi doživjeli. Tako. Da. Kako tebi, ja mislim da... Kako tebi kad te vide na ulici u Grčkoj? A možeš da prođeš ulicom? Pa, iskreno, u centar grada. Demo da sam živio Glifada, u stvari ne, Glifada, u Bulje Armeniju gdje sam živio, ima mnogo stranaca. Uh-huh. I onda slabo Grci dolaze tu jer je mnogo skupo mjesto. Aha. I onda
onda nije mnogo Grka. Bilo je da sad tu mogu da idem plaže tamo, da se kupam, onda da me ne smaraju i da me ne vuče za ruka, može slika, može autora, može ovo, nema šta ne traži. A žene? Dok već nisam obraćao pažnje, ne iskreno kažem. Vi sad kad ja kažem to nisam obraćao pažnje, žene, vi me ne vjerujete, to je stvarno tako. Dobro, možeš da misliš šta želiš i gledajoc tako isto također misliš šta želi, ali to je stvarno istina. Uh-huh. I to opet kažu moji prijatelji oko mene znaju koji su bili sa mnom, da stvarno nije bilo žena nikakvih. Uh-huh. Dok već u grad, ovaj, centara 13 begavam da idem, jer tamo ne mogu ovaj... Evo, šta je ovo? Ovo je posle neke utakmice. To je bilo dok sam nastupao u Španiji, tu, da, posle utakmice. Pa vama baš zanimljivo u ovim... Kako se zove, o slačionicama? To sam ja puštao u slačionici Beogradskog sindikata i vraćao svojim u Španiji. A šta su ovo, Španci? Španci. Aha. I što se dešava u tim slačionicama? Tu svašta se nešto dešava? Zavisi kako kad. E pa kako, ajde nekad. Kad pobjediš, to je slavlje, bacuju se boce, prosipa se, ono, ako ima neko pivo se popije. Aha. Dok dešava se isto kad se izgubi, kad te sudija, na primjer, pokrade, to se lomi vrata, slačionice bacuju se, lupuju se stakla, svašta. Jel umeš ti da budeš onako nezgodan? Ne, nisam nikad stvarno, nisam. Ja je taj svoj bijes izbacio na terenu. Aha. Ja prebijem nekog igrača na terenu i tako to. Nemam snage, i sad kažem slačionice za prve probleme i to da lupam. Ja. Dok ima, ja stvarno prisutio sam dosta puta gdje prođu kroz vrata, ono, kroz otvoren vrat igrač prođe kroz nje, bukvalno. Izbije se. Fudbaleri ste stvarno nezgodni. Mislim, umete da budete? Da. Da. Ali sve je to, ono... Ne znam kako to objasnio. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Ja imam još jedno iznenađenje za tebe. Da vidimo šta čovek koji te poznaje od malena misli o tebi. Poštovanje, Ljilju, za tebi i tvoju kuću. Postavili su mi pitanje vezano za Ognjena Vranješa. Kakav je on kao prijatelj i šta mi radimo u slobodno vrijeme kada je on u Banja Luci ili kada smo zajedno i kako provedemo? Pa bukvalno, mi smo djeca. Mislim da nam čak i smiju se i djeca kad nas vide zajedno. Zadnji put kad je dolazio u Banja Luku, ja nisam ni znao da će doći, šutio je. Došao je kasno, sletio je u Zagreb i probudio me u 2-3 ujutru sa harmonikom ispred dvorišta. Šta se spava, došao je brata, ti ležiš, spavaš, idemo, ajmo veselje. Tako da smo otišli na jednu vikend, bukvalno nas par kolega i napravili smo jedno prelijepo druženje. U tom druženju nema prostora za neke teme loše iz prošlosti koje su pobjeđene, ružne, nema te politika, to se uopšte nikada čak mislim nije ni spominjalo. Tako isto, veoma voli šalu i zna što kažu da prihvati, a zna dobro da i on smisli smicalcu. Veoma dobro. Tako da sam i ja njema sad prije nekih godinu dana napravio jedan članak i poslao sam mu, pravite, vidi šta se rekao, objavilo za ovo moguće, otkud ove slike, stavio sam neke slike naše iz djetinjstva koje nisu baš za medije. No, moguće, otkud im ovo, šta, kako, rekao, brate, ne znam, zove tam, provjeravaj. I onda je shvatio da sam ja to napravio. Pa jesi normalan, nisam spavao, zakasio sam na trening, rekao, ajde, brate, idemo dalje. Ognjen Vranješ je jedna veoma jaka ličnost. To je dokazao i na terenu i u životu. Tako što je izašao kao pobjednik iz sve jedne bitke. A svi znamo sa kakvim osobama je bio u klinču. I definitivno ću uvijek izaći kao pobjednik. Pošto je, i sad morat ću ovo zvučati veoma, možda zašto je sportista, ali i smrt je za njega pobjeda. Ali će ostati ustojan do kraja, to je definitivno. I ja ga zato volim i poštujem zašto sam mnogo stišni u tome. Sve u svemu, drago mi što imam takvu osobu pored sebe. To je to. U kratkim crtama. Svako dobro, Ljiljo. Još jednom veliki pozdrav iz Banja Luke. I veliki pozdrav i za Banja Luku, i za ceo region, i za Grčku, i za Belgiju, i za sve. Ali evo, šta drug? Pa ispriča sve. Moj najbolji prijatelj također iz detinjstva, da. Da, također imenjak moj. Jesu stari 4 godine od mene, ali smo odrasli tu zajedno. Aha.
Kad spominje to iz djetinjstva, ja sam njima isto bio napravio jednu šalu, tako da kažem. Pozvao sam, rekao, dolazim sutra, aj tamo da okrenete prase ili jagnje, ne znam sad šta je bilo upitano. Nema veze. Rekao, pa ću ja dođem. I ja sam sletio i oni su bili baš na to vikendicu. Imamo tu svoju vikendicu koju mi dolazimo, nema više van grada i ne dolaze niko, nema pristupnika o tome. Samo nas par drugara to. Ja sam ono, znamo da gdje će oni da budu u toj vikendici i organizovao sam bio, pošto što on kaže, te slike iz djetinjstva. Ali ovo baš nisu baš bile slike iz djetinjstva, ovo su bile malo dok su te pojedini prijatelji bila u alkoholisanom stanju. Pa su bile ove slike malo neprimjerne. I ja sam Kakve su to slike? Ste goli bili? Ne bi sad pričao o tome, ali glavno... Znači eksplicitan sadržaj. Naravno. I dok sam dolazio, sutradan sam dolazio, ja sam pozvao prijatelja jednog svog i rekao sam mu, napravi mi jednu tortu. I jednu sliku sam mu poslao, rekao, napravi mi gore na torti, tu sliku stavi. I balone isto sa tim slikama. I nadao sam klovna jednog da ide sa mnom. Klovna? Da, pravo klovna. I ja i klovan smo, sad će neke reći da sam ja klovan, ne vezi, neka priča što hoće. Krenili smo na tu vikendicu, pobio sam njega i ja sad vidim oni gore, ima harmonika, sjede, okreću tamo prasence, pjeva i oni, njih trojica su bila i sad ja izlazim iz auta i klovan onako nose tortu i nose one balone i sad ja pustio da klovan ide prvi do njih tamo, ja sjedim auto i gledam. I oni su malo isto malo popili. I kad su ugledali klovna, prvo nismo da vjeruju da je u šumi klovan. Se pojavio klovan. Klovan se pojavio. I oni su imali neku sikiricu malo za drva da cijepe. Uzeli su nju i krenuo se da ganjaju klovna. Nisu znali ko je. On ko zna šta je njima u glavi bilo u tom momentu. Klovan je vrištao, ja uho bacio na tortu, ne balone dole niz brdo. jedva sam spasao bio klovna, ja trčao za njima dole. Jedva si spasao klovna. Jedva sam spasio čovjeka. A šta radiš? Ne radim ja, oni su to radili, ja sam samo htio da ih iznaradim. Ti si htio da ih izvedem? Da će biti kontra desno da bude. Jo, kako da sve iznenađenje čeka posle? Reklama, naravno. Reklame. I evo sada je naša rubrika Ti pitaš, pa da vidimo šta vas zanima kada je Ognjen Vranjiš u pitanju. Si spreman, Ogi? Čitav život. Kada bi mogao da biraš koju pevačicu bi osvojio? Anu Nikolić, Natašu Bekvalac ili Severinu? Anu Nikolić, Haul. Teško pitanje, jel? Teško pitanje. Svaka čast za pitanje, vidi. Mogu sve tri. Pa naši gledalci su opasni. Opasniji nego mi novinari. Ja ću sve tri izaberem. Sve tri? Pa sve tri. A zašto? Pa zato što se... Kad ćeš da postigneš sve to? Imam ja vremena, tako da... Ne znam da li oni imaju vremena. Po čemu ti si sviđana? Zašto ti si sviđana Nikolić, na primjer? A iskreno, ne bi da ih komentarišem. Pa malo samo. Jednog razloga, pošto je jedna od tih je... Stvar, ne jedna od tih, a i većina ih je zaradi jednog marketinga, sva što su nešto pričali, pisali, izjavljivali. Ma to je bilo nekad. Pa iz tog razloga ne želim da pričam o njima. Jel će opet nešto da pričaju kako ja ovako, onako, a u stvari... je skroz realnost, istina, drugačija, ali nema veze. A čekaj, kaži mi, koja ti se najviše sviđa od njih tri? Sa kojom bi mogao da budeš u vezi? Nije važno, tajnoj, javnoj, ali koja ti je onako najpribližnija tebi? Ana Nikolić, Nataša Bekvalac ili Severina? Teško pitanje je to što ne poznajem jednu gospođu lično, tako da teško ne zamirim s kojom je bio mogu da budem u vezi. Ali ovako poznaješ ih iz medija, gledao si njihove fotografije, spotove, slušao si njihove pesme. Ako da biram, onda je to Ana Nikolić, ali dok je bila Romali, kako se zove, iz tog perioda. Tad ti se sviđala, pa i sad jedlo, baš se stesala, baš je dobila onako dobro liniju. Pa moguće, nisam u posljednje vrijeme gdje da vidim tako, pošto kažem, slabo baš pratim naše medije. Tako da, ali... Ali Seve, pogledaj, Seve je opasna. Ne znam. Jeste, jer pretpostavljam čim je zavela ovog malog koji... Mogla tebe da zavede Severina? To me zanima. Pa ne znam, stvarno. Zanima što sljedeći gledalac ima da pita. Da li je tačno da više nijedna devojka neće da ti šalje škakljive fotografije? I je li ti krivo? Moram ja njemu postaviti pitanje kako on zna da me neće šalje.
Pa ne znam, on pita da li je tačno, on ne zna. Da li je pita tačno? Da li je tačno, verovatno ko je informisan. Pa nije tačno. Svaki dan mi je, inbox mi je puno. Stvarno. Kuku. Tako da... Ne, šta ti šalju? Pa istram, u posljednje vrijeme sam počeo da blokiram Previše eksplicitnog sadržaja. Muka mi je stvarno postala ti slika više. Stvarno, baš ono, fuj odron, ja ne znam kako se žene spušta na taj nivo. Tako da, u posljednje, kažem, pola godine sam počeo da, kom je god djevojka pošle tako neku sliku, samo ide na blok i čao. Jer to je djevojka bez svog ja, bez svog morala, bez svog ponosa, bez izičeg svog, kad ti možeš tako, ne poznaješ me, ko sam, šta sam, ti šalješ meni. Kako te ne poznaje, pa ceo svet te zna. Ne poznaješ me lično, ti nemaš pojma ko sam ja, privatno, a ti meni šalješ svoje polne organe, tako da, tako je, to ide na blok. Kuku. Tako da, šalju i dan danas, preporučuju im da ne šalju, jer je to ne meni, ne bilo koju muškarac, samo kontradejstvo, jer nijedan ozbiljan muškarac vas neće nikada u životu pogleda. Možda hoće za jednu noć i tu ste završili svoju priču. A kako ti deklarišeš te devojke? Kakve su to devojke po tvojom mišljenju? Fuj, baš su mi fuj, odron. Očima ih ne mogu vidim, baš onaka vidim tako... Ali dobro, svako bira svoj životni put. Pa možda, one žele da, možda one misle da je to jedini način da dođu do tebe. Ako im je to način, ne pokušavajte, molim vas. A koji je način? Evo, koji je način da neka devojka osvoji tvoje srce? Koji je to put? Ne bih, govorio sam se pomirio s svojom suprugom, tako da... Ne jesi, ovo je ekskluziva, svaka čast. Ne želim da komentarišem drugi... Bravo. Da. Znači, sada je, ponovo si sa Danijelom. Osim. Ja sam za to najvijela. Hvala Bogu da si se opametio. Uf, ja sam pametan odavno. Mislim, u tom smislu. Da, bravo. Da li bi ponovo bio sa našom divom? Ne. Sigurno. Znači, finito, tuto finito. Ko me poznaje, znaju da sam karakter, kažem jednom ne. To je kraj života. Ne. Nikad više. Nema. Šta ti je sve to trebalo? Pa dobro, mislim. Ja ne mogu kažem da nije bilo lijepo u tom periodu. Stvarno je bilo lijepo. Je, i ja ono, sad ono kad pogledam, sad kad se to sve smirilo i sve, ja nju iskreno ne krivim ništa. Jer u tom periodu ona je, da tako se izrazim i da se idem izrazim, htjela svoje dupe za spas, a da mene gurne u provaliju. I ne mogu ti ja budem nikad kriv što u tvoje kući se desio skandal, što tebi tvoj suprug oteo telefon i slao meni poruke. Ja ne mogu budem kriv za to nikad. Čekaj, ti si sa Duškom dopisivao? Pa ja sam kasnije sada sve dopisivao, ja nisam znao to. Tako da to ona mora da rešava te probleme svoje kuće, a ne da blati meni, da govore da sam ja ovakav, onakav, tako da... Au, tako to je da, bio sudar Titana sigurno, jer znam tebe kakav si. Mislim, pa, znam šta si mi sve rekao. Očigledno da me nije dobro upoznala za taj period. Da ne dam na sebe svašta tu nešto je bilo. Razni ljudi su pokušali dođu u Banja Luku, ali ima nas tu dosta, tako da su brže otišli nek što se došlo u Banja Luku. Ispraćeno su fino nazad. Koja pevačica je bolja u seksu? Katarina Grujić ili ona sa kojom si bio u aferi? Kuku, pa... Eto, posle kažu, ja pitam svašta. Pitanja, ti se nemeštila svašta. Nisam, života mi. Evo, ja nisam ni znala da će... Mislim, ne možemo vam komentarišiti Katarin Grujić, ali je devojka trenutno zaljubljena u srećnoj vezi. A dobro, tad kad je to bilo? Pa ne želim, da devojci stvaram problem. To je lepo. Jer vidim stvarno da je zaljubljena u moju kolegu, tako da stvarno ne želim nju komentarišiti. Mislim, sve najbolje o njoj, da je prava cura, da je pravi drugar. Jeste, ona je u tom baš ispala. Pa ne, o tom. Ona je inače pravi drugar, tako da želim sve najbolje i ne želim da komentarišem. Da, Katarina je baš onako, evo, ja sam se iznenadila, nisam znala da je ovo pitanje. Ma ti nisi. Nisam, života mi, evo, verujem, ja sam u šoku, mislim, baš sam se iznenadila. Ali Katarina je baš laf. Jeste. Da, i hvalila te i... Pravi drugar, jeste. E pa da vidimo, gledaoci, opasniji ste od novinara. Jesu. Zašto si povukao tužbu protiv bivše ljubavnice koja te je nazvala crvom i pretila tvojoj porodici? E, to i mene zanima. Pa vidite, meni je to iskreno bilo blamiranje da idem tamo po suđenju. Ja nikad niko nisam, samo su mene ljudi tuživali do sada. U stvari, muškarci su me tuživali, nikad nijedna žena nije tužila. Što smo iz ranije priče pričali, da si imao problema sa zakonom, su me prijavljivali neki
pojedini ljudi. A povuku sam, kažem, blam je bio, dolazim, a morao sam da ispoštujem suđenje zbog nekih ljudi koji ne bi da pričam o tome ovde. To je jedini razlog što sam povuka. A da li je tebe bivša ljubavnica tužila? Si nekad dobio tužbu? Za šta da me tuži? Pa ne znam, zato što je navela da je i tebe tužila. To što vi novinar imate problem sa njom, što je vas tužila, to je vaš problem. Ja jer je tužbe još nisam tužila. Možda ću dobijem sutra, ja ne znam. Ja do dana Daroše, koji je danas 15. novembar, ja mislim 15. nisam dobio još nije tužbe, gospođe. Kad si želao da se susretneš sa njom bar na sudu, da joj kažeš što imaš? Pa ne, ne bi ja ne rekao, nisam prošao pored nje. Šta bi njoj rekao na sudu? Pa ništa ne bi rekao, sam prošao pored nje, toliko jedna i očajena. Jedan joj je život i očajan, tako da ne bi joj da je stavio još ja na muku više, iskreno ti kažem. Ali bilo je reći da ti nećeš više nigde zaigrati, da ćeš biti, da si mali crv, pa dobro, da si pretila tvoje porodici, deci, detetu. Ona je navikla da preteno svima. Ja ne znam kako su dosta ljudi to trpili. Ona je vređala selektora, futbalera, političara, predsjednike država, kriminalce, navijače. Ja ne znam koju ona sferu nije vređala. Sve je vređala. Ali ja ne znam kako su nju nikad niko nisu prosto jasno. Jedino si ti. Pa ja ne znam ljudi, ja stvarno ne razumijem ljudi kako se nju niko nikad nisu prostavio. Meni nije to jasno. Je li ona uopšte znala sa kakvim muškarcem stupa u vezu? Pa očigledno da nije, čime to radi. Možda i jeste, ali ajde, misle da ja to neću nikad uraditi. Da se neću njoj suprostavim. A ja znam, ne da se njoj ne bi suprostavio. Ne postoji čovjek na svijetu kojem se neću suprostaviti kad sam upravio. Ja nisam bio krivo ništa, ne možeš da me vređaš, ne možeš da vidiš moju porodicu. E, ja sam tu iza njih. Pa možeš da zoveš kako hoćeš. To što ti imaš, imaš lično sa mnom, nemaš s mojom čerkicom i tako da... I moralo se to tako da bude? Pa očigledno da mora da bi se ona opametila. Očigledno da mora to tako bude sve. Da je malo razmislila o svom životu i da pripazi što radi, što priča. Tako da... Jel ti je žao? Nije ni sekunde. Šta je mi žao? Pa misliš li sve tako ispalo? Jesi ti normalna. Ja opet sve isto napravio, još gori 7 puta bi napravio. Kuku. Tako da, nema, ja nisam neko ko se sažaljeva tako lako, ali, kaže, zalutala malo bila tu, izgubljen slučaj, pa je iz tog razloga opraštan, jer je kao ona je javna ličnost, ona je majka, mi smo Indijanci svi, znaš, pa ti nas možeš vređaš, gaziš, a tebe ne smije niko ništa, pa viš, došao neko koji smije, tebe se suprostavi na svejednom polju moguće. Jesi se bio uplašio za svoj život? To je bilo baš onako, ja se sećam tog perioda. Prvo moram da kažem da sam ja jedva došla do tebe da bih došla, odnosno da bih dobila tvoj komentar o celoj toj situaciji. Ni ja ti nisam verovala da ja sam mislila zaista da je to sve fotomontaža, mislila sam da je sve to, da sve to nije tako i da... Pa ja ne znam ni ko je to dao sve ovo tako. Da, to se samo pojavilo na društvenim mrežama. Ja ne znam ko je to, to su neke tvoje... Ne znam stvarno ko je to dao. To je ili iz tvojeg koša ili iz njenog, nema treće. Pa ne vjerujem da je iz njenog koša, vratno, negdje iz nekog mog sad, kud je išlo, ja ne znam stvarno. Ja nisam dao ništa to, tako da... E, da vidimo šta još gledalci imaju da te pitaju. Da li bi me oženio? Poslala sam kuriru moj broj telefona ako si za. Pa ne znam, jel dobijaš ovakve ponude? Da oženiš nekog i to? Da. Jel da? I? Pa šta da govori na to? Šta? Mislim, šta bi ti odgovorila na to? Pa ja... Da ja ženim odmah. Evo, posle kažeš ja sam znala. Evo, ja nisam ošto znala za ovo pitanje. Pa dobro, mislim, pitanje je smiješano. Šta je? Lupasto, ne komentarišem. Ja ne oženio osobu koju nisam nikad u životu ni vidio ni upoznao. E, hvala gledalcima na ovim pitanjima. Evo, ti si sad ponovo, malo pre si rekao da si se pomirio sa suprugom. Ti si ponovo porodičan čovek. Da, naravno. Pa mi smo, mislim se kao, ajde, taj period kao... Razveli smo se to, ali smo živjeli zajedno zbog čerkice naše, tako da... Kao da se nismo ni razvali bilo, tako da, to je to. Kakva je Danijela? Ona se nijednom nije oglasila tokom svih ovih brodoloma, naslova. Kako je to uspjela? Iskreno, ja se njoj divim, kako ona to izdržala. Muški je to, mogu da kažem, izdržala sve i dostojanstveno. Nije se spuštala, nije blatila sebe. Ispušao se na nivo kao ta gospođa da komentariše, da ulazi u raspravu sa novinarima, sa gledalcima, sa tom gospođicom, tako da stvarno sam ponosan na nju. Kakva je Danijela? Kakva je kao majka? Kakva je kao supruga? Kakva je kao žena? Divna kao majka. To je jedna
ja ne znam da li sam imao takvu majku koja toliko vodi računa i pažnje o svom djetetu kao ona. Pa mislim, ali ja sam nju upoznao tako što sam, ona šetala Maltezera malo kroz grad, tako sam ju upoznao. Eto. Vidio Maltezera, pa onda svaki drugo večer išao u grad da je opet sretan svojim drugarima i taj mali pas je odrastao, znao sam, spavao sa nama u krevet i ono, vidio sam koliko je pažnje njemu posvećivala. Tako da sam znao da će biti stvarno dobra majka i što se i dan danas ispostavila da je... Ne bi voleo da imate još deca. Imate divnu ćerkicu, ja sam imala priliku da ju upoznam, ali bi voleo još bar jednog? Pa još, naravno. Svi ono govori kao još jednog sina, ali ja sam dok nisam dobio ćerkicu, govorio daj sina, volio da imam sina, ali kad sam dobio ćerkicu, kad sam osjetio tu ljubav oca i ćerke, jedna stvarno, i sam volio da imam još jednu ćerku. Evo je tatina ćerkica, morali smo da blurujemo, ali non stop je pokazuješ na društvenim mrežama, non stop fotografije, snimci, slike, sve. Pa jes, koga ću ako neću nju? Kakav si kao tata? Pa rekao sam to ranije. Ne, ali sad ovako iz ovog ugla. Trudim se da bude najbolje moguće otac što postoji, pošto ona nije konstantno sa mnom, ja sam odvojen od nje. On vidi to zabavište, uči te jezike svoje, tako da... Provodimo, mislim, ono vremena, provodimo dosta zajedno, ali eto, taj određen period bude u Bosni sa njom, pa ono, kad ono, dođu kod Milijaden za Banja Luka, poželimo se, pa to je počeo jedan trka, kupovanje igračkica, haljenica, sad sam upisao na ide na ovaj balet, ide, pa eto, i kupio sam, pošto nam taj uginuo, taj Maltezer, pa sam sad za rođendan mi kupio. Vas dvoje ste rođeni istog dana? Isti dan, isti. Da, neverovatno. Da. To govori kao neki namjesto, ne mogu namjestiti da se rozi isti dan kad je, ano, tako da. Pa da. A čekaj, molim te, kaži mi što se Danijele tiče. Mnogo je tu bilo priča, da će skandal da bude, da će te ostaviti, da će te i ona namestiti, ima svašta nešto. To su gluposti, pa to su, takvi su novinari, pišu gluposti da bi se novine prodavale, da piše šta je istina, niko nikad ne bi otvorio novine. A evo, sad ti kaži šta je istina. Kako je ona izdržala sve to? Pa... Šta ti je rekla? Šta je ona tebi rekla kada je saznala da je varaš? Ne mogu ti tačno kažem šta je rekla, jer nisam bio tu sa njom u taj period. Ja sam morao da budem u Belgiji. Tamo sam igrao. Ali dobro, žena kada je saznala da je prevarena, šta ti je rekla? Crni ogijene, šta mi uradi? Dobro, svako da je bila u očak žena, tako da nije bilo, nije dobro sigurno bilo. I bilo mi je ono stvarno krivo, žao što se to tako sve izdešavalo. To mi je jedina, da kažem, što ja osjećam, ja mrlja u mom životu što sam napravio. I zbog kojeg se stvari kajem. Ni zbog jedne se stvari koje sam u životu napravio ne kajem, ni zbog jedne bukvalno. Sve bi opet isto napravio u životu, tako da jedino to bi zbog te stvari se kajem. Šta je za tebe brak? Jel veruješ u tu instituciju? Pa da, mislim, to je brak na papira, to je glupost, mislim, možeš ti da živiš sa nekim, da se više volite bez papira nego s papirom. A se sad više volite kad ste razvedeni nego dok ste bili u braku? Pa znaš ako, mi smo dugo baš zajedno, mi smo... Koliko? Mislim, sa vezom, ja mislim, 14 godina. 14, da. Tako da, ono, mi smo ko, ne mogu reći, ko brat i sestra, ono, već, ali posle 14 godina, stvarno, mladi smo krenuli zajedno i... Tako da, provodili smo tog svačeg i... E pa to. Bilo uz mene, kad sam bio i povređen i kad sam bio bez kluba i kad sam u borcu bio, kad sam bio i bez ničeg i kad imam sve... Bila tu pored mene, nije ona od onih žena koja se udala za novac, jer nije bila sa mnom kad sam imao novac. Ja sam imao platu 300 evra kad ona bila sa mnom i vozio Golfa dvojku. Golfa dvojka, saobraćeno imao, Golf dvojka bijeli bio, a imao saobraćeno Golfa dvojke koji je crveni, boje drugog Golfa, znači neki divlji bio Golf, vozio bez papira auto. Tako da... Da. A dobro, to je ljubav. Nije klasična žena fudbalera. Niti se ja smatram klasičnim fudbalerom. E, kako sad to? Pa dobro, ja nisam... Zbog čega? Pa ne znam, ja kad pogledam ove fudbalere, pojedine. Znači, nisam, ne mogu kažem, svi. Ja sam fudbaler, naravno. Kažu glupi fudbaleri. Čuo si za to sigurno? Pa jesam, naravno da sam čuo. A šta misliš o tome? Pa ne znam, ja sam ranije pričao. Ne, opet ponavljam mi sad da je 99% fudbalera copy-paste. Iste žene, ista auta, isti satovi. Što vole te silikonke? Što vole te? Ja sam imao, ne mogu ja kažem, kad sam ja imao iste takvih, ali pokušavam koliko toliko da se ne prilagođavam njima, da se malo skrenem s puta, da imam neka svoju viziju i svoj život.
da nismo svi isti. Jel' tako? I tako, ja iskreno u privatnom životu baš se baš malo fudbalera kao prijatelja imam. Baš jako mali broj. Ali ti si, pored toga što si zaista uspešan sportista i imala sam priliku da vidim koliko te ljudi cene i u Grčkoj i u Belgiji i to je zaista tako. Ali opet si nekako poznat samo zbog te afere. I kažu da si ti kralj afera. Da to što ti možeš skandal da napraviš, ne može niko. A ja sam napravio stvarno 5-6-7 skandala. No. Ali to je, znači, ljudi ono, da su htjeli tako nešto da naprave, ne bi uspjeli. Nek meni je stvarno, ono, budem sami pa mi bude dosadno. Ja iz dosade ja napravim problem. Ono, bude ono, 3-4-5 mjeseci, nema, ne izlazim iz kuće, ono, kuća, PlayStation se igra, trening, kuća, i dođe mi nešto, neka prebača, nešto u glavi, nemam pojma, takav problem napravi da upropastim sve ovo što je bilo dobro do sad. A šta, na primjer? Vidi kakav si, evo. Kako sad neka žena kad te ovako gleda... Tamo slikama. Vidi. Lep, zgodan, neophodan, nemam pojma kako se to kaže. Nezgodan. Vidi. Evo, umeš ti da se slikaš i da poziraš, pa da. I posle se pitaš što ti šalju slike, ove poruke. Iz dosade. Instagram iskreno samo služi za ubijanje da se ne izašao drugo. Da. Najveće zlo koji ikad koje je napravljen taj Instagram. Pa dobro, ti si se, koliko ja znam, ako ne grešim, i sa svojom ljubavnicom upoznao na Instagramu. Pa dobro, jesno. Sad ti kažeš, najveće zlo moguće je taj Instagram. A kako je moguće da je jedna toliko velika zvezda, diva, sve odgovori tebi na poruku na Instagramu? Ti tad još i nisi bio toliko ovdje kod nas poznat. Pa nisam ja Indijanac, Ramo s Veselog brega, pa eto, ona odgovorila sigurno nekom tamo. Pa imam i ja ime, svoje prezime, ja sam... Koliko ona u svom poslu uspješna, ja sam 7 puta uspješniji nego ona. Jeste. Jer ona, ovo šator, pjevanje po Bajinoj bašti, ako ode do ovih Austrije, Veča i to je to. Mm-hmm. Ja sam igrao Ligu šampiona, Ligu Europe i svjetsko prvenstvo i u kraljevskom klubu. Jer sad ja sebe kao dižem, opet kažem, poštujem nju, ali malo sad gleda ona ko je ona. I zaradio sam više od nje i uspio sam i prošao sam više država od sve. Mislim, neću da nju blatim, a sebe dižem, ali malo me to nervira i malo me vređa to kad se pa jeste, tako je bilo. Krene priča da je ona je neko i nešto, ja sam niko i ništa. E sad ja kažem, ja sam neko i nešto, ona je niko i ništa. Eto. Mm-hmm. Šta misliš o njoj? Pa ne, šta da mislim. Smiješna mi je na majke. Do sada. Opet kažem, neću da stajem na muku, nek vodi svoj život, svoje probleme, ja svoj... Ali zbog te veze... Žao mi samo što se tako, na taj način se moralo to završi. Ali moglo drugačije da bude? Jel je moglo drugačije i u kom trenutku bi bilo drugačije? Pa ne znam, ja ne znam ja što je u njenoj glavi, kako moglo biti drugačije. Mi nismo imali svađa, tako da ne znam kako moglo biti drugačije. Kako izgledala vaša veza? Turbulentno, sigurno. Pa ne, vidite, evo. Da. A što se pretnji tiče, to su bila ozbiljne pretnje, sećam se toga. Jesu, jesu. Da. Mm. Kako si to rešio? Mora da imaš debela leđa iza sebe. Mislim, jaka leđa. Pa dobro, znaš ako nisam nije pao s Marsa, tako da... Tihva ja bez korena, tako kaže. Pa dobro, kako gdje, kaže. Mm-hmm. Ja sam odrastao na toj ulici, prošao svašta nešto, tako da poznajem i ljudi s ove strane zakona, s one strane zakona, tako da spašavali smo se. Jel se šeteš po Akropolju? Sad, posle svega. Si išao? Normalno sam išao, pa ješ. Jesi. A koga si vodio? Koga sam vodio? Bili su mi, prijatelji su mi bili. Sa prijateljima, sa nekom devojkom. Ti me kao provociraš sve, pa nisam ja ovaj Điđi Milović ovdje što je bila. Ne, ne, samo pitam. Ne. Ne snimaš se više. Ja nisam ni snimao. Iz čije se ruke je snimalo. Tako da se ja nisam snimao na Akropolju. Mm-hmm. Vidi se iz čije ruke snimano. Iz moje ne. Ali ti si nosio sandale, to je važno. Ja sam... Ti si džentlmen. Ja, naravno sam nosio. Opet bih nosio. Šalim se. Ja. Pa da. Kako gledaš sad nas? Evo, na današnji dan kad pogledaš unazad, kako gledaš na... Na cijel taj period, na posljednje dvije godine su zaista bile turbulentne za tebe.
Ma ono što tiče tog perioda sa njom, ono, stvarno sad mi ono kad dođe smiješno mi dođe, no je, evo te, ono, kao djeca smo bili, kao svađa se, prepira, moglo se sve na drugačiji način, ljudski da se normalno način to završi, to riješi. Ali su jedan tebe optužili da si ti to sve jedan pustio? Jedan telefonski sve poziv, mogu je sve to da završi. Uh-huh. Ne, čiji poziv? Pa s njene strane, mogu je se završi, a kaže tako i tako stoje stvari, a negdje pritiš. Jeste bili u kontaktu posle toga? Ne. Jesi izjavio možda saučešće kad je mama umrla? Jesam. Jesi? Da. Stvarno? Da. Pa dobro. Jesam. Mogu ti ja se slažem da nisam, ali jesam. Poslao sam poruku radi reda. Žao mi je. Njena majka što preminula. Da. Šteta. A reci mi, jesi svaku svoju devojku varao? Jer svako svoje devojke, mislim o devojke, imam svoje... On ne znam koliko si imao, otkud znam. Nisam imao ni jedne. Nisi? Ja imam Danijelu devojku i supruga, ja devojke, devojaka nisam imao. Tako da, ne, malo se zeznamo ti u pitanju. Dobro, znači Danijelu si prevario samo sa Jelenom. I sa Katarinom i sa kojom još? Ni sa jednom još. Ni sa jednom još, samo sa njih dve. Da. A čekaj, jednu si prevario, odnosno... kako se da... ne mogu da... Moram to da uvežem. Koju si s kojom varao? Pa bre, ali opet to su ozbiljne preprevare. Jel ti pa prevara je prevara. Nema ozbiljna, neozbiljna prevara. A zašto si ljubavnicu prevario sa njenom kolegicom? Sa ljubavnicom. Da, sa drugom ljubavnicom. Pa, joj, teško pitanje. Teško pitanje. Pa kako? Pa ovo su baš zanimljiva pitanja. Pa jesu pa ovo tebi, sad ja garantujem da svi samo to slušaju. Joj... Pa jeste teško tako, ja tebe razumem. Ali ti umeš to da odgovoriš, umeš ti to da odgovoriš. Zašto sam prevario? Da. Zašto si ljubavnicu prevario sa njenom koleginicom? Mlađa, bolja. A to je. Stvarno? Pa sam išto slagao. Ne, to imam poslao. Pa, evo, možemo pitati. Ja verujem svakom svom sagovoru. Možemo pitati kamermane. Iza kamere. Da. Evo, i oni potvrđuju. Šta su ti roditelji rekli, molim te? Šta su ti roditelji rekli? Pa šta ćeš, nisam normalna, šta da kaže. Pa ne su rekli bravo sine, sigurno. Mislim, teško njima bili. Oni su prošli pakao taj sa mnom. Najviše mi je bilo žao njih. Mene mi nije bilo žao kao mene uopšte. Njih mi je bilo žao. Ono, gdje se god okrenu ljudi, upirali prstom njih. Evo, roditelji od ogljena. Ali dobro, ajde. Evo, ovo je prvi put da ti ispričaš apsolutno sve ono što se izdešavalo. Ljudi su zaista imali predrasudu o tebi. Govorili su da si ti ovakav, onakav, da si ti to sve namerno zato što je voliš, zato što si povređen. Znači, svašta. Ja isto bila sam onako dok te nisam upoznala i dok nisam zaista imala priliku da porazgovaram sa tobom, ja nisam bila na tvojoj strani. Ali prosto, kada sam videla celu situaciju, nekako sagledala sam stvari iz pravog ugla. Šta ti kažeš o tome? Šta ti kažeš o tome što su te osuđivali? Što su govorili da si ti to sve pustio, da si ti njoj namestio, da si ti povređen, da si ti hteo da se osvetiš? Ma već sam ti ranije rekao, mene stvarno ne dotiče, ne zanima me šta ljudi pričaju. Ljudi koji... zaista to hteo? Šta je tvoj cilj bio? Pa rekao sam ti sad, ne možeš da me vređeš, da me pretiš. Ko si ti da ti me vređeš, pretiš? Znači, to je samo najveći problem bio u celom tom odnosu. Pa normalno da to bio najveći problem. Mm-hmm. Ja opet kažem, krenuo je problem iz tvoje kuće. Nije iz moje kuće krenuo problem. Tako da si ti trebala rešavaš problem u svoje kuće, a ne da tražiš u moje kuće. Mm-hmm. Tako da... A da se to nije izdešavalo, bi ti i dalje bio sa njom? Pa nemam, sad prošli još dve godine toga šta. Mm-hmm. Ne znam, stvarno, nemam odgovor na to pitanje. Mnogo dugo vremena je prošlo. A je li stvarno one poruke što smo čitali da bi ti rodila dete, sina, da bi se razvela zbog tebe, to, si ti verovao u to što ti govorila? Pa ne znam ja šta ona misli svojom glavom. Te poruke su napisane sad. Šta je istina tu prava, ja ti ne mogu kažem šta ona sjedi kući, kucka poruke. Tako ja te mogu da pošaljem šta hoću, a drugo nešto što ja osjećam. Tako da ne mogu ti ja kažem šta ona stvarno osjećala. A si ti zaista hteo da se razvedeš zbog nje? Ne, nisam nikad. Ali malo si i ti lagao. Sad? Nju. Pa kad se menjuje pitao će razvijem? Ja mislim da nisam pitao. A nisi? Ja mislim, koliko se ja sjećam, možda sam i ja malo posenilio posle 30. Ali pa... A umeo si i Duška da potkačiš kako igra? Nije pitanje. Kako kad igra?
Pa, znam da si odgovarao tamo na Twitteru, si se umešao u to kako on igra na, u Kini, nešto je bilo, neka Twitter, poruka. Nemam ja Twitter, tako da ne znam ko je pisao. A, misliš da nisi ti to? Pa ja Twitter nemam, nikad Twitter nisam. Kako misliš, šta misliš, kakav je Duško igrač? Pa okej, solidan igrač. Solidan. Zahvalan, odbrojmen igrač. Nije nešto wow, ali ni za pocijeniti, znači korektan, odbrojmen igrač. Sad ćeš da vidiš šta poznati misle o tebi. Poznat. Idemo anketa, da. E, sad ćeš poznati. Da. Ognjen Vranješ. Šta mislite o njemu? Pa, znaš što, nemam neko mišljenje oformljeno, on je uspešan sportista, zgodan momak, ne znam je li se ovajdila neka devojka o tu lepotu. Jeste, Boga mi, jedna naša diva. Jel jeste? Da. Aha. Baš ga je isprobala. A to je ta priča. A, vidiš, ja sam totalno van svih tračeva i priča. Pa dobro, i neka. Mislim, mene stvarno tuđi životi ne interesuju. Svaki nek živi kako hoće. I u životu sve se vraća, sve se plaća, kao što kaže ona pesma. Ali ovako, kako vama deluje Vranješ? Pa deluje. Kako mišljenje imate o njemu? Jel dao go skoro? Jeste. A, bravo. Bravo. Aha, to? Jedan je od najboljih sportista, aha, tamo u Anderlechtu. U Anderlechtu? Da. Gde je Belgija. To? Belgija. Da. Pa ništa, šta da mu kažem? A šta biste morali? Zgodan si momak, pametan si, imaš ukusa, znaš da izabereš. Eto. Ništa drugo. Ja sa sportom baš nemam nešto mnogo veze. I eto, ovaj... Ali vidiš, sa politikom bolje stojim. Da, da, bolje da, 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 da. Pa izgleda fenomenalno, građen, ekstra, baš je ono muškarci na ono što žene vole, barem ja tako mislim. Pa ja mislim sve ovo u čemu se on našao i šta se dogodilo i tako dalje, ja moram priznati ovako da sad ne znam koliko će me ko razumeti na pravi način, ali sve to što se dogodilo, ja nekako imam utisak da on kada bi neko vratio to vreme unazad, da bi on to drugačije odigrao. Eto, to nekako tako mislim, zato što mislim da su to ipak neki tragovi koji ostaju i ako je istina ono što pročitak u prolazu, da je negde rekao i da mu je žao, što je to... Sad malo ulazim u intimu, a ne volim da se bavim tuđim intimama, nije lepo, jer sama ne dozvoljavam da se neko bavim mojom i vrlo je čuvam. Prođe neko vreme i ta vremenska distanca u stvari iskristališe mnoge stvari. I mislim da kada muškarac reaguje kao što je on reagovao, iskreno ću biti, ja mislim da su tu postojale i neke emocije, sem seksualnosti. E, kada to postane muškarac povređen i onda odradi možda nešto što mu je danas sutra žao, što je uradio. Ljudi su različiti, jednostavno svako ima neki egzibicionizam na svoj način koji ispoljava, neko je zatvoreniji, neko je otvoreniji. Tako da, što... A kako je tvoje generalno mišljenje o sportu, o futbolerima? Super. Da, sportisti, zdravi ljudi. Odlično. Odlično. Mislim da je tragedija većine javnih ličnosti kada dopuste lošim ljudima da im se približe. Bilo da je to u nekom seksualnom smislu, bilo da je to dopustiš kućnoj pomoćnici da postane deo tvog života, ti si automatski zatočenik tog odnosa, odnosno zatočenica, jer taj neko može da se igra sa tobom zahvaljujući medijima. S obzirom da sam ga onako lepo i sočno na svom Instagram nalogu nahvalila, ako mogu tako da kažem, ne bih želela dalje da iznosim šta mislim zaista o njemu. Ne poznajem ga, sada ne mogu da eto prosto kažem, jer kad nekoga ne poznaješ, ne možeš da i da imaš neko mišljenje. Pa, oko vezano za onaj skandal koji je napravio i to nimalo nije bilo onako muški sa njegove strane. Nemoj da me stavljaš u isti koš, molim. On neka ima svoju branšu, ja imam svoju, da se držimo mi naših poslova. Ne volim muškarce koji te neke intimne stvari dele sa javnošću. Prvo, gledam sebe pre svega, ali s druge strane i osoba koja to radi mora da pazi ako je udata. I ja ne volim te paralele. Ti mene znaš, moja parola je budi s nekim koliko ti odgovara i časno se razvedi. Svi mužjaci i sve ženke imaju ljubavnice i ljubavnike.
ali svaki čestiti mužjak će da brani svoje ljubavnice i kad ih izgubi će imati respekt prema njima, a on je olajavao svoju ljubavnicu. I ja sam to, čak da nije ovaj COVID naišao, imala sam nameru da napišem roman o ljubavniku koji ne ume da podnese poraz, nego ženu blati koju je voleo. A tako su ljudi, znaš, ljudi nisu normalni. Znaš, e, ja posle tako... kažeš ja, evo, čuo si sad. Ja sam ti već ranije rekao, ljudi su stvarno nenormalni, te javne ličnosti, kao da ih nazovemo javne ličnosti, dali su sebi za pravo da komentarišu, da staju na nečiju stranu, 99% je stalo na njenu stranu, da bi u strani zašli novinama i da bi ona rekla, hvala vam ovaj. A ona je gazdala njih, pljuvala sve, nazivala pogrdnim imenima, nema što nije radila od njih. Mislim, to su jadne ličnosti. I sutra ne znam kako će ovaj... Imao sam jednu situaciju baš u Atini. Dok sam bio sam u Anderlechtu i desila se jedna situacija. Otišao sam da gledam utakmicu, bio AEK PAOK derbi. Dobro. Imao sam slobodno, mislim, završio utakmicu, imao sam dva dana slobodno. Ja sam odletio za Atinu da gledam utakmicu. I bio sam tamo sa svojim drugarima. I jedan poznati grčki pjevač me... Sam u kontaktu s njim, ali me on dobar prijatelj i pozvao me najveće u noćni klub da izađem sa njim. I ono, kako se završi utakmica, ja bio tu sa ovim drugarima, navijačima, s igračima, poslije bili i oni... Ostao sam kasno sa njima i on mi ono šalje, ajde brate, dođi, molim te vidim, nisam te dugo video. I ja ono, smorio se, rekao, ne znam šta sam od tada rekao, rekao, nemo brate, umoran sam, rekao, idem da spavam, vidio ću na drugi put. I ti drugari su došli sa mnom da odpratili me do hotela. I ja ulazim u onom hotel, rekao, ajde, žao mi je, ne znam kada ću ga opet vidim. Rekao, ja njima rekao, ste vi slobodni? Kažem, jesmo. Rekao, hoću, idemo da popiju jedno piće, brzinski, idemo kući. Rekao, žao mi je, dočekao da ga ispoštujem, ono, stvarno, dosta sam puta, dosta sam vremena dok sam igrao za AEK, provodio s njim, i da ga ne vidim sad. I ono, kao, aj, kao, mi smo slobodni, idemo kao s tobom tamo tu diskoteku. Mi smo otišli i došli smo do tog našeg mjesta, on me sačekao ispred diskoteke, ušli smo tu, bio je sa nekim drugarima. Ja se upoznao sa svima, to je pozdrav, nisam se upoznao, glasne muzike nisam čuo ko se kako zove. I poslije određenog perioda on mi postavlja pitanje, kao, znaš ko je ovaj dečko, što je sa nama? Ja rekao, pogledam, stvarno, rekao, ne znam. I on mi govori, kaže, to je jedan kao pjevač iz Srbije, rekao mi ime. Dobro. I ono, u tom momentu mi se pomračilo bilo, jer je taj isto nešto komentarisao kao i ova kvazi pjevačica. Isto, i on je nešto tako dao sebi zapravo da piše. I šta ti je rekao? Pa nije, ono, ja, ono, meni se, ono, kažem, iskreno kad je pomračio, sad gledam u njega, ono, ne mogu ga gledam, ono, fuj mi je. I on poslije tog vremena, on gleda u meni, prilazi meni, grli me, kao, te si, brate, ili moj, sam te ja stereo ovdje. I onda sam ja rekao, ajde, brate, bolje ti ideš da biješ svoju ženu što si već radio, nego da se meni obraćaš. To si mu rekao? Da, pošto je bio tukao svoju suprugu. Porodično nasilje, optužen je bio, da. Jes, tukao svoju suprugu, svašta nešto radio i morao je ubrzo da napusti diskoteku gdje je kući svojim. Tako da... Da. Tako da, ljudi se zbog jednog članka u novinama stvari u sebi neprijatno. Ne mogu, ja nisam nikog neprijatelja, srećiš me sutra pa ćeš imati neprijatne situacije sa mnom. Mislim, morate pitam. Što ti treba tu u životu? Ti mene vređaš, ponižavaš, a nemaš pojma šta je bilo tu. I ti staješ na nečiju stranu. Ok, imaš ti pravo da staješ na bilo čiju stranu, ali isto tako jasno. Ja ću branim sebe kao što sam njega sreo. Nemoguće. Misliš da su to dvostruke aršini? Pa eto, on mene grle ljubi kao isto ovaj što je bio tvoj prijatelj. Što ovo radi. Aca Lukas. Pa eto, isto tako. Je bilo sa njim? Pa i on isto. Moram kažem, kao Čuko cvilio na telefon, bio s jednim mojim prijateljem. Imao je nastup u Banja Luci. Dobro. I moj prijatelj, jedan iz djetinjstva, ovog puta ga puno pozdravljam. Bili su zajedno u društvu i on me zove na telefon, taj prijatelj, kao, brate, gdje si, što radiš? Ništa, tu ležim u krevetu. Kaže, jel možeš da pričaš sa tim gospodinom? Acom Lukas. Tim. Kao, želite nešto da te pita? Mogu, brate, što ne, prvo nisak je na priče. I ova mi
cvili na telefon, molim te, brate, ne, može se ovo zaustavi, ja i ti ćemo, ubi me moja supruga. Ja sam rekao, samo vidi, hvala ti što si nazvao, ne možeš da je pomoviš ni ti, ni bilo ko drugi. I onda on sutradan veliki tekst tamo napiše, mene ucrni, a cvili na telefon, tako da su to ono, ljudi bez karaktera, bez svojeg ja. I ono, ne mogu da te poštojimo. A čekaj. Moje, imaju moje ogromno nepoštovanje. Mada to njih ne dotiče, kao što mene ne dotiče, to njihovo što oni pišu. Ali opet ti kažem, srećemo se negdje, onda imaš neprijatnu situaciju zbog tog jednog članka u novinama što ćeš dobiješ. Ako ti je to vredno, da imaš posle neprijatnu situaciju, onda piši tamo i... Sad imam jedno mega iznenađenje za tebe. Ajde vidim. Nijedna pevačica nije smela da dođe da peva kod tebe na rođendanu, koji si slavio prošle godine u Otini. Toliko si zvao i hteo i da platiš duplo. Osim Svetlane Cece Ražnatović i još jedne Nađe Golubović. Dobro. Al' tako? Jeste. Zašto je to tako bilo? Šta je bio problem? Pa ne znam, očigledno da to, nemam pojma, ta usijava strah ovde po Srbiji, ta gospođa. Pa očigledno da ne smije dođe pevaju. Ne znam zašto se ljudi nije plašio. Ono. Ne, nije grdana, nema rogove, ne ujeda, ne baca magije, onda je... Ali evo, ja dovedem iznenađenje, pa ćemo i o tome da pričamo. Ajde, može. Molim jednu divnu pevačicu, koja je jedina smela da se pojavi na rođendanskoj zabavi kod Ognjena Vranješa u Atini. Evo, Ognjene, Nađa Golubović. Dobro. Uspela sam da dođem do nje. Nisam te videla, eto, te Atine. Pa da, mi se kao gledamo po Instagramu, ali se nismo ovako uzmo... Evo, sad imaš priliku da vidiš i Ognjena, svog prijatelja, druga. Mi se čujemo redovno, tako. Dobro, mi smo se videli i čuli posle toga. Bio je Ogi u Beogradu prošle godine. Za novu godinu, čini mi se. Da si bio na Cecinom nastupu. I pre. Da. E, kako je došlo do toga, Ognjene, da ti angažuješ Nađu Golubović za svoj rođendan? Pa iskreno... Ali i Cecu Ražnatović. Ajmo, sad ti, kako je to sve ispalo? Pa mi, ono, kad sam krenuo, ono, poslušavamo nas 3-4 Balkancana u klubu je bila, ono, sad kad smo krenuli na priču, ono, tipa mjesec dana prije rođendana smo krenuli na priču, koga ćemo dovedemo, koga ćemo, šta ćemo, ovaj, govori, daj Nataš Bekvalac, govori, daj Anu Nikolić, ovaj, daj Anu Bekutu. I sad mi tako, ako mi pričamo, vrijeme prolaze, a u stvari nekonkretni smo. I znamo koga ćemo dovesti, šta ćemo da radimo za rođendan. Jedino što je bio siguran, to je restoran bio. Nije niko, ni od gostiju bio siguran, niko ni živ. Ono, nismo znali, ja nisam ni pitao u klubu da li ću dobiti odobrenje, da mogu svi dođu iz kluba. I onda, pošto sam ja već ranije kod Nađe bio na njenim nastupima, evo, poznajem je lično i moj prijatelj koji igra, Miloš Deletić, koji igra stvarno u AEK-u, isto nju također poznajem lično. Onda smo mi pričali i onda smo rekli da pozivamo Nađu da dođe. Ona je bila broj 1. I sad smo tražili broj 2. Aha. E, tu je malo bio problem, pošto sam rekao da ta pjevač se zna Baba Roga nekako ovdje, pa se nije plašio svi, pa ne smije niko dođe. Aha. Ja smo znali... Znači, sve su te pevačice... Ono, eskivirale zbog tebe, zbog... Pa nisu meni, ono, drugari, ono, su zvali, ono, ti što bili su zvali, kao... I kad su čuli kod koga dolaze, onda šta, prpa? Pa ne, izmišljali su, ono, kao, ne, zauzeta sam, ovo, ono, ponedeljkom zove, pa gdje pjevaš, možda pjevaš, ono, pod šatorom, nije ponedeljkom, mislim, gdje pjevaš, gdje možda pjevaš ponedeljkom? Pa da. Mislim, šta je zakazano ponedeljkom, da ne možeš da otkažeš. Ja ne znam taj nastup, znači, veliki nastup i nisu zakazani ponedeljkom. Nisu. Ti znaš, to bolje. Tačno. I onda smo došli na Svetlanu, koju ja stvarno iskreno poštujem i cijenim kao ženu, majku i kao pjevačicu. Stupio sam sa njenim menadžerom u kontakt, dogovorili smo sve. Gospođa je došla, odradila svoj posao. Ja moram isto ti kažem da je bilo da je ona zapravo sve to zakuvala, da je ona podmetnula sve te poruke, da je ona zapravo glavni krivac za vaš problem. Nema to, to su gluposti. To su gluposti. Nađo? Ili Nađo ili Nađa? Nađa. Nađa. Ja sam, da, Nađa. Nađa, molim te. Nađa, šta ti kažeš na sve to? Pa, mislim, ja sam to rekla i Ognjenu i posle rođendana i uopšte, da kažem, razmenili smo utiske povodom žurke.
Rođendan je stvarno bio i žurka za pamćenje, to slobodno mogu da kažem, definitivno. A mislim, eto, i novine su brujale i portali i sve ostalo. A to, o tome se pisalo više nego bilo o svetskom prvenstvu. Ja ne znam, stvarno, eto, sad te malo ova korona bacila u senku tvoj rođendan od prošle godine. Ali stvarno je bilo fenomenalno, mislim... Kakav je Ogin? Je li galantan? Je li ume da časti? Kako da ne. Da? Mislim, cijela ta ekipa je bila tamo. Ja ne znam eto, zašto su pojedine koleginice. Ovaj moment nisam znala, zato što ja Ognjena opet znam i od ranije. Uh-huh. I stvarno ne znam, mislim, on je jedan vrlo kulturan momak, ovako srčan je po prirodi. Takav mu je karakter, takav je i privatno, takav je i u svom poslu, jel, na terenu, što kažu ono. E sad, jedino ako ljudi možda to gledaju kao neku, da kažem, manu, ali za mene to nije mana, zato što, mislim, čovjek što misli, to kaže, šta želi, to uradi i ja to poštujem. Tako da, ne znam, ono, stvarno je bilo fenomenalno veče. Ja sam pevala, naravno, pre, da kažem, pre Cecinog nastupa. A i posle? Da, i posle. Mi smo se tu malo kao zagrejali, da kažem, sa nekim pop rokom i šta ja znam. Onda je ona nastupila, naravno, i to je bio isto, mislim, stvarno, to se već zna kakvi su Cecini nastupi. I eto, onda smo se mi posle družili, to je onda već bila prava žurka. Poslije vas je koštalo sve to. Koliko ti je koštalo to, molim te, reci. A ne bih stvarno pričao, ne želim da pričam o ciframa, ali mogu sam reći da smo dosta kažnjeni od strane kluba. To mu ide na kažem. A zašto si kažen? Pa zato što smo... Zato što je neka novinarka svašta nešto pustila. Pa bilo je svašta. Prvo bio je dogovor sa klubom. Uh-huh. Pošto su, to je rođendan bio u ponedeljak, za prave, meni je rođendan pada u četvrtak. Dobro. I nismo mogli da uzmemo vikend, zato što smo igrali protiv Olimpijakosa derbi kola u nedelju. Uh-huh. I onda ja sam razmišljao, sam pričao s ljudima iz kluba, šta ako izgubim? Uh-huh. Nema rođena, ja ne mogu otkazujem, ljudi svi došli, prijatelji svi došli, ne mogu otkazujem. Rekao šta da, a ne mogu opet ni poslije, jer u ponedeljak utra, tamo opet sam izgubio utakmicu, ne mogu, taj vikend mi propada, ne mogu za 15 dana poslije slavim rođena, bolje ga ne slavim. Da. I onda su oni došli na ideju, kao ajde u ponedeljak, taman kao preutakmicu, da se skupimo svi zajedno, da podrška budem jednim drugim, i onda kao da idemo u utakmicu. I mi igramo u nedeljenu utakmicu, prije rođena, dan prije. I sa nekom malo lošim ekipom sam igrali, mi gubimo 1-0 poluvremenu. Ja nisam igrao utakmicu, imao sam kartone, nisam mogao. Ja sam baš ušao u slačionicu, galamio sam mnogo na svoje igrače, jer znam ako izgubim, opet sutra nema rođendana. I na kraju bukvalno utakmica s hotela, dobili smo 2-1 i bio je preokret. Kako je bio preokret, mi sami ne znam kako smo mi tu utakmicu pobedili, uz čiju pomoć. U svačiju pomoć smo mi dobili tu utakmicu, tako da... I eto, bio taj rođendan, gdje su se neke stvari, ja sam imao dogovor sa klubom da ostanemo do 12 uveče, da možemo da budemo i da idemo kući. Napravili smo jednu grešku što smo mi rođendan počeli kao kad ćemo organizamo, on se rekao oko 9, ovi Balkanci moji. Tu smo napravili grešku jer smo krenuli u 6, pa od 6 do 12 je bilo nam dovoljno. Ne, mi smo krenuli u 9, tamo se malo večer zagrijali, već je došlo 11, pola 12 je došlo i već vrijeme da se polako ide. I mi, naravno, nismo htjeli da idemo. Tu je bio i predsjednik, i trener, i direktor. Svi su bili tu. Predsjednik je otišao. Direktor i trener su molili da idemo, da prekinemo muzi. Molili su ove naše supruge da dođu kod nas kao daj, reci više, gotovo je, 2 ujutro, mi nećemo idemo. I ostali smo, ja mislim, do 3 je bilo da smo ostali. I ajde, sve se to oslegilo. Mi smo neke pjesme tamo imali, vređali smo taj Olimpijakos. Što je bilo neprimjetno. Čak i Ceca isto pevala, što i vi. Da, i Ceca je bilo... Ona je začinila sve to. I, stradimo svi novina, bila kako su mi njih vređali. Uh-huh. I ajde, to je koliko toliko se držalo do utakmice. I mi smo tu utakmicu, nažalost, izgubili. Uh-huh. Navijači Olimpijakosa su mene razapeli i prije utakmice, i za vrijeme utakmice, a poslije utakmice. Jer ja sam njima već duži period trnu oko njima tamo. I došao je na ideju kluba, ovaj sutradan bio je sastanak u klubu. Svi igrači su kažnjeni novčano, koji su ostali do 3 ujutru. Ja sam kažnjen 4 puta više od svih i suspendovan sam bio mjesec dana.
Ostranje. Kad se podvuče crta, koliko prosečnih plata si bio kažen? Ajde tako da izračunam. Prosečnih? Prosečnih. Prosečnih. Pa koliko je prosečnih? Ne znam sad koliko je prosečnih plata u Srbiji. Neko 200 hiljada. Mislim... Koliko je? Koliko je prosečno? 35 hiljada dinara. 300 evra. 300 evra, da. Puta. Ne mogu izračunati. Ne može. 305 hiljada plata, ne znam ja koliko znači. Mnogo. Nemoj da računati. Je li više od 150 hiljada eura? Evo, da... Nije. I to je mnogo. Ok, 150. Molim vas reklame. Ogen i Nađa. Prijatelji, ono što se kaže, pravi. Tako? Pa da, evo, mislim, nažalost, sad ova korona nas je omela. Ja sam konkretno imala druge planove. Čak smo se nešto dogovarali dok je još Ogi bio u Atini proletos. Trebalo je opet da pravimo neku mini akciju, da kažem. Problem neki. Imali smo video pozive pevanje. Da, imali smo i to. Mislim, to samo isključivo, naravno, za moje prijatelje, tako da... Zatvorenog tipa. Da, ali i ja sam planirala, eto, kao, ajde, pošto stvarno volim i Grčku i Buzuki tamo da izađem i sve, međutim, evo, ovo nas je sve poremetilo, tako da, šta da kažem, svi planovi su pali u vodu i eto, to je to. A čekaj, Nađe, kako ti gledaš na Ogina Vranješa? Ti njega gledaš kao švalera, kao sportistu, kao druga. Kako ti gledaš na njega? I kako kad ti kažu šta se družiš s ovim Oginom, šta ti kažeš tim ljudima? Pa znaš kako, ja mislim, ja sam Ognjena upoznala opet preko mog posla. Nisam ga upoznala sada da ga znam od pre 20 godina ili ne znam koliko dok on nije bio profesionalni fudbaler, ali... Ja opet mogu samo da kažem iz mog ličnog iskustva šta ko priča i šta ko misli. Mene to zaista ne zanima zato što ja imam sa ovim momkom stvarno neki drugi odnos, kako da ti kažem. I ono, mislim, on je prema meni uvek fin. Korektan, ume da se otvori. Korektan je. Ne mislim sad samo, uopšte sad to... Evo vidimo fotografiju. To je bilo na rođendanu, je li tako? Jeste, to je Miloš Deletić, zajednički druge. Ovom prilikom pozdravljam Miloša. Tako da, mislim, znaš šta, u suštini, verujem da za svakog od nas postoje predrasude. Tako i za njega sad, za čitavu onu aferu i što se izdešavalo. Sad neko je na ovoj strani, neko je na onoj strani, ali opet... Jesi ti njega znala pre te afere ili ne? Da. Jesi, aha. I kakav je bio? Bio zavodnik? Pa dobro, devojke su se mnoge raspitivale. Ja znam neke isto po gradu koje su ono baš ludele za njim. To su bile i poruke i slanje snimaka i ovo i ovo, ne znam ja to. Ognjenu sigurno, samo snimke šalju. Samo mogu da kažem da su to onako devojke koje stvarno... Od renomea. Ne, nisam htjela to da kažem, nego da izgledaju stvarno vrhunski, da. To su neke domaćice, sigurno. Domaćice, da. On bi mogao, prosto ima jedan čitav spektar ovako da bira šta i kako, ali eto, mislim, Ognjen ima visoke kriterijume. Tako. Strašno. Strašno. Kako je za crvene? Da, nije mu dobro. A čekaj, molim te, on važi za velikog zavodnika. Pa dobro, vidiš ga iz priloženog, mislim. Pa dobro, ja ga gledam drugačije, ja ga profesionalno gledam, ja sam sa njim u profesionalnom tom odnosu, pa onda nekako mi je i čudno malo da je to tolika pompa oko njega, da toliko žene jure za njim. Pa znaš kako, on je jedna škorpija, još ima ovako ove plavo-zelene oči, on valjda kad ih pogleda, one odmah jadne preseku se. Ne znam, nešto se desi, verovatno, ne znam. Ali tebe nekad, mislim... Pa nije, ja stvarno, od kad smo se upoznali, ja sam stvarno nisam imala taj... Osjećaj. A slabije na pevačice, zato pitam. A dobro, ali znaš šta, ja stvarno nisam klasična pevačica, evo to može i on da potvrdi isto. Kao što nisam klasična fudbaler. Tako je, da. E, taman ste se našli. To. Da. Tako da, eto, stvarno, ja ne znam, mislim, šta ko misli, ja mogu samo da opet kažem sve najlepše o njemu, stvarno. Ne zato što smo sada ovde zajedno, nego eto, zato što to stvarno mislim, eto. Da, evo vidimo fotografije, tu je sa bratom. Evo, tu su tetovaže, da vidimo, evo vidi. Evo vidi. Šta je ovo, Ognjene? Šta znači ovo?
Pa to od koga se braniš? Znači, do sada. Do sada? Ne, toliko, A zašto su svi futbaleri tako istetovirani? Pa ne znam stvarno. Ja sam se prvi put istetovirao sa svojih 16 godina. Aha. I došao sam kući, idem kući, ne znam šta ću ocu da kažem. Jel? Šta sam napravio? Mislim, kako ćemo idem kao ruka je tata, ja se istetovirao. Jer šta ću? I ne znam, ne znam šta sam rekao čovječe, tad čovjek srčani udar nije dobio kad me vidio. I tako što kažu, to je živa istina, kad udaraš jednu, teško da se ostane na samo jedne tvaži. Ja sam tako bio sam, otac mi je prešao preko tog, ja sam jedna, druga, treća, ja sam 30 došao. Ali sam stao, sad želim da ih uklonim sve i da... Sad ćeš da ukloniš sve? Pa ne, ima neki laser, pokušavam, gledam na što raspitujem se, ali ne znam da li je to 100% učinkovito. Pa još ću dobro se raspitam. Evo vidi kakav si ovde. Gde je ovo, isto ovo je glifada? I pločice su tu, bicepsi, tricepsi se. Da li je bio, kao da li je zavodnik ili nije. Pa one to kad vide, one padnu same. Šta ti je? Da, vidiš ti. Voliš da poziraš, Ogi? Pa, iskreno, ne volim da slikam, iskreno. E, baš. Majke, ne volim da se vidi. Aj, pa dobro, moram nekad nešto kačem na Instagram, ne mogu samo kačem sportske ove slike. Da. Ovo, kad podaš samo sportske slike tu, moram nekad nešto, ajde kao malo promenim, ubacim nešto. Znači, jel se tebi svidao neki njegov drugar? Pa, znaš šta, ja tamo iskreno nisam nikog ni primetila, osim njih dvojice, trojice koje znam, zato što je meni toliko bilo, ja uopšte nisam imala utisak da radim tu noć. Nego kao da ali ne samo to, nego generalno. U izlasku, ali generalno... Jesi nekad pitala Ognjena za nekog njegovog prijatelja? Pa nisam. Jer obično pevačice vole kada pevaju ili kada se druže sa futbalerima da se raspituju za njegove prijatelje. Da, ja baš nisam. Stvarno, do duše, da budem iskrena, nisam ni videla nikoga ko mi se, da kažem, dopao na taj način, pa da pitam. Ne radi se sad o nekom snebivanju, nemam ja, mislim, tu sad kao imam slobodu da kad bi se takva situacija desila da ga pitam, ali stvarno nije, ali ajde, nikad se to ni ne zna, ne može čovjek ništa da garantuje. Mada generalno ja nisam baš nešto u tom fazonu uopšte. Znam da moje koleginice jako vole i sad, ja kad se taj rođendan završio, to je kad je prošla i cela ta medijska pompa i sve, to je bilo, jo pa kako, pa kad ti njega znaš, pa šta? Pa rekao, jel ja treba da idem, ne znam, na megafon po gradu da pričam koga ja poznajem i gde ću ja da idem, ne razumem, mislim. Tako da, eto. Sve se završi, i to. Da. Ali evo i ova emisija. Nažalost, došlo je ono što se kaže do kraja. Pa meni je drago što je došao do kraja. Morao je svašta nešto još kažem, a ne želim. A početak tek počinje kada se bude emitovalo. Vidjet ću. Pa da. Je vam bilo lepo. Nađe, hvala ti mnogo što si došla. Nema na čemu. Hvala tebi na pozivu. Ja se nadam da je iznenađenje uspelo. Jeste. Ogin se prapirao. Nije mogu da veruje. Nisi mogu da veruješ da je ona. Pa vidi, iskreno, kad si mi rekla, znao sam... Posumljao je. Pa iskreno posumljao sam da će Nađa dođi, jer znam da neku jednu pjevačicu ćeš dovediš. Da jedina sme. Jedina ko smije dođi je Nađa. Tako da sam naslutio, ako bude pjevačica, bit će Nađa sigurno. Ko što si mi rekla, spremam neku iznenađenje. Ko zna, možda je mogla i Ceca da bude. Pa mogla je, da, što da ne. Ali dobro, ipak. Mnogo ti je lepa emisija. Hvala. I hoću da te pohvalim i da te podržim u ovoj tvojoj novoj, da kažem. U avanturi. Pa što da, nemoj da se završi da bude avantura, zato što ti jako lepo ide to. Hvala mnogo. Ogine, mnogo ti hvala na iskrenosti, na ispovesti, na ovakvoj emisiji. Nađa i tebi. I idemo dalje. Hvala i tebi. U ovu emisiju sam došao isključivo zbog tebe. Ovo je moje prvo gostovanje, nadam se i posljednje. E, vidjet ćemo polako. Jeste. Poštovani gledalci, gledali ste Sceniranje. Vidimo se i sljedeće nedelje u 20 časova. Ostanite uz Kurir televiziju. Doviđenja i sve najbolje.